Pozdrav, ja sam Nemanja Babić, novinar Radio Televizije Republike Srpske. U toku je Evropska sedmica mobilnosti, što znači da u saobraćaju trebate što više da koristite biciklu ili da što više šetate. Ja ove sedmice, a i mnogo češće nego što je u pitanju ova sedmica, najčešće koristim biciklu i treba da pozovem još par momaka da urade isto. Evo ovom prilikom ja ću pozvati Darka Dragičevića i Vladimira Kovačevića da mi se pridruže u vožnji bicikla.